Düştü dedi. Pazi, počeo na razvoj. O, neko, beži. Peti, baca im bombe, zvrati. Nemam bombe. Pazi, ja ću prići. E, bio nam je vamo gore na zgradi, azimo 191. Okej, samo ga skiri. Čeki peki. Onda se ja mislim gađu pocrni. Prođi. Ide bomba. O, pazi, ne znam gde. Ajde, bacam bombe. Pazi. Da se čuje ovo? A, to sam ja. Vozi na istok. Ne mogu da gađam istok. Beži. Ajoj. Šta je ovo? Kvebek, teški oklop, to navadno. Imam ga! Skino si ga? Da, još jednu idem u njega i završavam ga. Ajde. Napustila je posada! To je to, bravo bro, ja. Slučimo Srbiji. Dobro, diži se. Ja sam, ajde leči me brzo, prijem. Ja se moram pomeriti odavde, grujem me najbezio sa tankom. Teški oklop nas je napao, ali rešio je naš tanko. E, žurbe, nemate kontakte. Dižim birtu. Srednji oklop. Nisam vidio. Izvijem se. Nisam vidio, bre, grujo iz kuće, samo sam čuo da puca nešto po nama, jer sam mislio tank neki njihov. 30 mm top. Aha, važi. Eke. A? Ja se moram odavde skloniti i gruva me najgledaj. I to da vidiš pod kojim uglom sam ga dobio. Izađi kamera, nema veze. Teki sekund samo se izleči. Čuje se još jedno vozilo. Još nešto se čuje. Još jedno vozilo, Čel imaš RPG još? Grujo, azimut 80, gađi. Pogođen. Punim još jednu. Napustili su te oklopno vozilo. Ha. Uuu, ne. Živi gore. Sam sam ovo. Krpim se, živi sam. Zaleću sam ti ja ruku. Beži unutra. Led je čista i dalje. Uuu, bešta to kamera ovdje. Dobre, uništen. Hvala bro. To je to, uništen. Može, izađi. Ajde. Znači, može ova ruta koja smo došli, s tim da ne skrećemo ovdje, moramo da kazati, nego vidimo to, a ja bi išao na RT-83, ali ne znam zašto nismo došli sa... Lepa, sela lepa. Nisam htio jer tu je bukvalno, znači tu je bila makljaža. Sjeća neko gdje su bile neke barikade? Možemo da prođemo, da zalovimo. Sad možemo, razumeš, 8-3 pa na 7-3. Znaš šta može još, gledaj, evo ti Urak je na 7. Čekaj, Roksi, koji smo beši skakali? Jedna od ovdje, bila jedna ovdje. Ovako, ovdje. Tamo je neće da upali, ja? Sačekaj, sad će da bude rešeno. Polako. Ja ga poguramo možda. Ne, izađi s tanka samo. Su vi zaglavili tank, kada ću doći? Da gur malo, a? Daj se tanko. Neće da mora se pogura. Evo. Viš da sam ga skockao da je ko bombona, bre. Tu je negde. Tu nismo mogli, ovde gore ima jedna i... Gusenice, jel? Pa da. Peki, spušti se dole na ganera. Na, vozač. Jasno. A mi ostali? Ima mjesta za sve u tanku, punite ga. Ne, jedna će ostati još Nikola. Da? Ti i Mirta ćete se priključiti nekom. Prim je da. Razumem. Ali vidjet ćemo još, budite tu dole. Thank you.
Znači, gledaj cevkom i razjebi odmah kad dođe. Može. Razumeš? Okej, znači, idemo onda preko polja na RT-13, RT-14 i dođemo na staru rutu, RT-15, RT-17 i vraćamo se nazad. Važi, znači s RT-10, RT-11, odmah na desnom, u celom gazilištu i to je to. Tako je. Tank ide prvi. Tank ide prvi, Alfa ide za tankom, onda ide u sredini komanda i vozilo za popravku, bravo, ti nam čuvaš sad leđa. Da, sekund, jel idemo, jel se svi ukrcavamo u vozila, jurimo ili... Ne, moramo isto ovako, znači nema šanse da ću idemo da ovo, znači ono, morat će da pešadija bude na tu. Hitno potreban potreban. Bi mogli, Bađo, bi mogli, vidiš da vidi ovaj, pokopno vozilo, mora da uradimo odavde. Repućete. Moramo, jer evo ti barikada. Evo ti barikada, bele tačke su barikade, ne možemo. Okej. Idemo moramo ovako. Onda ćemo se okrenuti preko ove poljanice. Tako je, tako je. Okej. Okej. Ja može? Znači, može, krećemo. Okej, spremite i... Ajde, jasno. Lazim. Ne prete. Važi. Palimo. Ajmo, idi napred pa desno, Peki. Da formiramo kolonu na... Peki, da startujem. Da formiramo kolonu na livadi. Da. Ali su svi odaljeni od tenka? Da, vozi, vidim ja. Znači, samo pravo pa desno, preko livadi. Samo da se startuje. Važi. Evo malo vremena. Kada ga ustartuješ, probaj da možda imaš, da ti se upali GPS. Evo ga. Bebek, kreće. To je to. Koji je ovo ispred mene, nek se pomere. Malo nazad. Nazad, malo. Malo nazad. Pun desno, pun desno. Da, ali nazad. Samo vozim se. Nazad. Stani sad. Znači, gledaj, formiraj. E, još malo prođi napred slobodno. Znači, gledaj da to ide naš napred, kako on ide. Zato što da gledamo, ako nam nije bi ga nešto odmah izleti, da možemo da ih. E, znači, te formiraj kolonu. Samo da vidim ja. Ajde, izlazi polako. Izlazi polako na zvuk, ajde se možeš pogledati. Au, nazad. Može, ovo je tek. Pa da ga ne zvrdam, ovo je radno. Ne brini, Peki je vozač. Evo. Zustaj tu. Stav. Pazi, ono su naši, polako. Naši su dojte, da? Da, naši. U, za koliko, već je toplju prebačan. Naši. Ha, čiji, spasno se živo. Šta je tu ispred nas? Naši su. I oklopno. Nastavi, vozi. Kojem brzinom, polako da idem. Da, polako, vozi. Čovke, nemoj da uzbudavam. Sljedeći ideš desno, Sada tu desno. Motaj. To. Vozi tu. Usporiš. Gore na kući, jel to naše nije? Nije. Bravo, neutralisam. Kaži mi kada nema naših ispred. Okej. Sad znači, je naši su ovdje sad prošli smo. Ništa, sve lepo, što se... Sve... Znači sve što se bude pojavilo ja... Da, znači ispred nas sve što bude... Okay. Naši su, pogledaj mapu na brzaku. Vidiš ovaj dupli kao putić. Ja imam GPS, ja vidim. Ne, evo, vidiš levo od nas ovo. Vidiš ovo što ti je značilo žuti materijal. Tu su naši, na tom putu. Dobro, okej. Čim se oni prilepe, čekaj, imaš tu dubu? Da, ima. Stavi 30 i čućeš kada da krenemo, kada stanemo. Možeš, kreni. Ima ispred nas kontakt. Ispred. Možeš da ga ubiješ. Više njih. Dobro. Još jedan. To je to. Da krenemo. Može, pola. No i bočno, razumeš. Kad dođeš, ja te vidim već do te prve kuće, opet malo zastaneš. Jasno. Okay.
Sa ne vidim leđa. Neka gledaj napred. Gledaj leđa, već oni da stane. Polako. Stao. Merte nas. Kovebek za sve jedinice, Merte 11. Krećemo, čekaj se na prizor. Kreni, pa ti. Moram samo da vam kažete kada stanemo, jer ne vidim nikog sebe. Igore, si ti iza mene? Aha, važi, važi. Grujo, spremi se, s desne strane. Peki, koliko ideš na sad? Možda i toliko ideš. Znači, gde si po tom gradilištu? Grujo, eto ga, s desne. Ne, ništa na termalu. Aha, okay. Već ćem napred. Ovo je pa druga tamo. Stajem. Imamo termal, moj čovjek ne vidi ni jedan. Nema ništa. Zadimljeli su se malo, ali... Nastavi peki, nastavi peki. Kreće. Znači, stani sam, a čuješ zubu? Ne. Nema ona u zašto. Ja imam, ja čujem. Znači, slobodno gruje, ako ja ne čujem nekada, ja da, da, okay. Valjezi, tu slobodno ti njemu prenesi, kreni, stani i to. Stavim preko polja sada ili da se čekamo. Jeli? A? Da se preko polja ili da... Da, da, preko polja, preko polja. Bez tajanja. Prelazimo sada. Ljubavi. Znači samo tako. Znači, e, vidiš onaj prolaz malo desno? Da. E, tu prolaz. E, to, ko je to oko nas? Kad se sklone. Ne, ne, samo ti, oni će paziti. Dobro. Ne moraš ti njih. Malo, stvari. Hajde. Da se nosi nešto. Da, imaš tamo s desne, da. Pih, pih, pih. Moro, tu se kreću se, to je to, to je to. Sad ću ja između ovoga da prođem. A, pa je. Ja imam termal. Jo, nisi jedan. Pa rekao sam ti ja da ima termal na komandiru. Nisam se čuo. Kažite mi sada desno ili kako ćemo? Da, desno. Znači, odmah skreni desno i tu formiram. Da izađem na kurs.
kaže kad da stane. Dođi, smalo, smalo, da oni mogu tako da idu. Prebek za komandu, prošli smo RP-13. Stani, stani, peki. Eto, ako slobodno mu ti go je to. Nastavi, nastavi. Svijemo do glavne ulice, tako? Da. I onda levo. Quebec za... Quebec za komandu. Znači, hoćeš na RT-15 pa levo, tako? Važi, važi. Znači, samo polako. Quebec prolazi RT-14. Jel se čuo broja na dugo? Da. Prošli smo RT-14. Nekad ovako, ja s istim pričam, a ne pričam. Ja sam te čuo. Da, mi je stavio. Mislim ne. Znači, peki sada raspusti si led. Ti ideš samo pravo. Ne, ja provodim prvo desno strano, pa da... Malo sad nam spori da ne izađe na rastu. Meni slobodno, slobodno stavi, meni ne stavi. Dobro, sad idemo opet spora. Znači, ja ovoj... Ako budem vidio kontakt neki, ja ću da kažem da stane... Pazi, pazi, naši su, evo, evo. Samo da već... Pazi, jedno je neki. Ovo, gore. Da nastavim ili da stane, kako će? Ne, nastaj, nastaj. Da stajmo, stajmo. Samo ti. To gore je ovaj broj. Da. Pihovi fenjeri. Imaš neku? Prijem. Kaži kad bude to. Kontakt ispred nas. Ja, samo vozi ti, samo vozi. Aha. Imate s desne strane kontakt. Na krovovima, kaži. Gledaj ti, Stepke, gledaj ti krovove. Ali ja ovo sad što smo... Evo ga, jedan s desne, čeka nas. Čekaj, čekaj. Da ćeš da ga vidiš što od nas. Znači, Peki, sad ćeš ovdje levo ući u uličicu. Ha, jasno. Quebec, stani. Izustaj. Znači se nam, Peki, uraza. Baš mi je brz rikvec, koliko nazad? Koču. Pa nisam nekog zgazio. Samo gledaj napred, da nam ne izleti neko... Da, gledaj. Eto. Super ljudi, bravo. Ja gledam neki 45 levo i desno. Eto. Evo ovako ćemo, ja tamo vidim iza i ispred nas. Ja ne vidim da nas iko gleda. Ja ću te da opreći. Kenny, može biti Kenny. Znači sad staješ ovdje levo. Jasno.
malo se pripremiti. Pređu levo, pa. Ispred nas ima gomila, gomila kontakata, gomila, znaju gdje ide. Čekaj. A? Jer znaju oni gdje ide na gomilu kontakata ispred nas. Čekaj. E, se usti se. Desno, levo. Krebek si ide. Dobro, stani, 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 stani. Stao. Nemoj, nemoj, si ga skroz zakrenuo, gledaj. Kako je? Dobro, znači sad ćeš otići... kad svi prođu, onda, onda tek mi idemo. Drži. Idemo na RT-19, ali tako? Ajde, peki polako. Vrati se nazad, ne. Polako, ali Rickard si levo. To teći vola na levo i Rickard. Ajde, kreni. Da idem po putu. Da, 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 levo, peki, levo, pa da, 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 vidim, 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 levo, pazi, pazi, vidim, ajde, da, tu će nešto nama na leđu. E to, to, kreni ti cijel. Aha. Ne vredi, ja treba predam cijel, ja ne mogu da radim sad. Na putu su mi zašli. E što sam kje? A? Džaba ja okrenem cijel pozadi, ja ne mogu gađim na dole. A, okej. Ajde na most. Kreni, kreni pa ti na most. Kreno. Evo se, ovo je.